Šta se dogodilo pa si je odustala? Pa zato što mi je zanirao to. Ona je igrala za sebe i ja za sebe. Ne, ne, prosto zanirao to zato što se ne poštaju ta pravila u kući. Jer ovdje se ja igrala sa njom. Ja sam igrala u kosu, jer mi dozvolio da ja igram u kući. Ostali su igrali napolje. A ona je valjda želala da igra s Viktoriju, a ne sa mnom. I pošto je Bane promenio da igra i u Viktoriji i Mida, da ne bi došlo do konflikta, ona je inscenirala svađu. U stvari, posle pola sata devu komar zvala da igra. Čim je prvi par odustao, ona je našla za shodno da odustane i ona. To je ta izdržljivost. To je taj temperament.